Moram otkriti da sam imao jednu ideju da ovaj razgovor sa mojim narodnom gošću ispričam na nekom netipičnom mestu, ali ona je de facto najpopularnije televizijsko lice i zato je danas moj gost. Njenu lepotu, šarm, pamet i neposrednost zaista niko ne ostaje ravnodušan. Kako je njen profesionalni put od voditeljskog angažmana na sportskom kanalu izgledao pa sve do danas i priča iz potpuno drugog ugla, a rekao bih i televizijski intervju i gostovanje. Dragi dame i gospodo, osoba o kojoj se govori nakon Konstrakte od sinoć najviše je Dragana Kosjerina. I ona je danas vaš i naš gost. Dobar dan i dobro mi došla. Ti si me toliko nahvalio da mi sad pomalo neprijatno, ali hvala ti na tom i hvala na ovakvoj najavi. Iskreno nisam ništa slagao i rekao bih da kada god novinari rade intervju sa tobom, apostrofiraju tvoju lepotu i stalno te pitaju koliko je to zapravo tebi teret. Rekao bih da su to neka kliše pitanja na koja se nekako tako i odgovara. Šta ti generalno misliš? Istina. Eto, dao si i sam odgovor. Toliko puta su mi već postavili takvo pitanje da sam ostala bez kreativnih odgovora, moram da priznam. Ne mislim uopšte da je naročit teret lepota, nekako se i u ovom poslu podrazumeva, uslovno rečeno. Ne morate da budete lepi, ali morate biti uredni, doterani, harizmatični, sređeni, obučeni prikladno u svakoj prilici, s obzirom na činjenicu da ja vodim show programe, emisije na velikoj sceni, potpuno je prirodno i sasvim očekivano da se pojavljam u toaletama, pa svaka devojka kada se obuče u toaletu pa se dotera, pa sredi šminku, frizuru, kažu vidi što je lepa i doterana devojka. Da li si skromna tako i u poslu? U poslu sam posvećena, temeljna i ne promišljam mnogo o tome da li sam skromna ili neskromna, imam velike očekivanja i od sebe i od svojih saradnika, moram priznati. I nekako prva tema koju moramo otvoriti jeste i sinoć održano finale Eurovizije. Ja sam tvitovao sinoć da ne pamtim prvo onakvo istraživanje gledanosti, odnosno ona aplikacija po kojoj se svi vodimo, da gotovo je cela Srbija sinoć bila uz radio televiziju Srbije, ali te moram i pitati prvo za tvoj komentar kada govorimo o samom takmičenju. Ponosna sam. Zaista sam ponosna. Svi smo podržavali Konstraktu još nakon pesme za Euroviziju, našeg nacionalnog izbora za predstavnika na velikoj Euroviziji. Toliko je simpatična i ona, njena pojava, vrlo harizmatična. Ima ono nešto o čemu se govori kada govorimo o velikim umetnicima, umetnicima koji nekako umeju da pridobiju ljude i masu na svoju stranu. Pokazala je to ne samo u našim prilikama, nego je to i na svetskom nivou, rekla bih, ne samo evropskom, zaista je privukla pažnju i predstavila našu zemlju na najbolji način. Iznela je u svet specifičnu, autentičnu umetnost, izraz i ponosna sam ne samo zbog plasmana, a plasman je zaista fantastičan, 5. mesto na Euroviziji, molim vas, to je... Drugo po glasovima publike... 225 glasova. Čak i razlika od Španije, mislim da je to razlika neka bila, ali rekao bih da apsolutno kada bi uzeli glasove žire i publike, da je tu potpuno dimetralno suprotno, a i da je negde najvažnije... A za nije to najvažnije, kako je publika reagovala na nju. Kod nas se desilo da se složila ocena, odnosno poklopila ocena stručnog žirija i publike, znate koliko su je svi podržavali na našem izboru koje sam malo čas spomenula. Dobro, u nekim tim evropskim, svetskim okvirima možda se nije to desilo, ali je publika zaista rekla svoje. Reakcije u dvorani, u Torinu su rekla svoje. Kristina Radenković, moja draga prijateljica. Da li ste se čule? Kako ne, svaki dan. Evo, gledamo i deo nastupa. Kristina Radenković je, dakle, pre svega moja draga prijateljica, pa onda i koleginica, je bila na sceni sa Konstraktom, bila je član njenog tima, perfektno obavila svoj zadatak. I na nju sam bila posebno ponosna, moram da kažem, i vrlo emotivna dok sam je gledala. Ona mi je prenosila utiske iz prve ruke i rekla mi da su svi fascinirani našim predstavnicima ove godine i da je zaista postao viral. Ne samo taj refren i karakteristična koreografija, nego eto i ta njena estetika koju smo između ostalog i mi juče u mom uključenju predstavili i bilo mi je nekako posebno zadovoljstvo, pomalo i izazov da se tako predstavim. Mi sedimo u petak i pakujemo emisiju i ja dobijem informaciju od koleginice koja radi potpuno drugu emisiju. Pročitala sam na Twitteru kako će se Dragana Kosjerina uključiti. Kasnije su mediji preneli i ja sam rekao zaista sve pohvale za javni servis i za kreativni tim javnog servisa Srbije za ideju i ti si to jako dobro iznala. Ti si meni rekla nemoj da mi govoriš da sam bila takođe zapažena
kao konstrukt, ali ja bih rekao da ceo Twitter, Instagram i sve zajednice su, društvene mreže su sinoć komentarisale to kao nešto što je veoma važno i govori o nama, da smo prvo veoma kreativni i da si ti to iznala jako božanstveno sa sve italijanskim jezikom koji ti je legao perfektno. Da, ja italijanski učim, pomalo govorim, nije to slučajno i nisam slučajno odlučila da se obratim na italijanskom. Vrlo dobro sam znala šta govorim i napravila i tu konstrukciju u kojoj sam iskoristila deo latinskog, in corpore sano, baš i kako zvuči pesma naše predstavnice, pa sam to nekako iskombinovala sa italijanskim, što u prevodu je nekako poslalo važnu poruku. Rekao si da sam ti otvoreno rekla pred emisiju, nemoj da mi govoriš kako sam privukla pažnju pa se o tome jeli pričala, zato što mislim da je to nekako... Baca u senku, misliš kontraktu? Ne, daleko od toga. Daleko od toga, naprotiv. Nego samo ne bih volela da neko pomisli da bih ja pomislila kako deo bilo kakvog kredita treba mi da preuzmemo. To nije bila naša namera. Naša namera je upravo bila da komplimentiramo njoj i da zahvalimo njoj što nas je predstavila na takav način i pre svega inspirisala sve nas. Ovako kako nas inspirisala. Oj, to je sve izgledalo besprekorno. Čak ti i Mika pohvalio. Mika, ja sam rekao da Mika dobije srpski pasoš. Ovako, intimno to mi je najviše prijelo. Pre svega, zaista mi se dopalo što je Mika bio otvoreno fan naše delegacije. Kristina mi je o tome govorila. Da je prilazio, komplimentirao konstrukti, otvoreno govorio o tome da mu se izuzetno dopada numera. Pa onda još i ispratio moju koreografiju, a ja dok sam bila klinka sam baš volela Miku. Da, i pevala njegove pesme i slušala pesme. Da, ja sam baš Mikin fan i onda sam intimno osjećala posebno zadovoljstvo i čast. Pa i celebrity je veliki, da. Pa da, i čast da se sad ja tu njemu nešto obratim, pa on se nadoveže, pa koreografije, pa još komplimentiram, a sve to bilo super, bombona. Kažu, ne treba se vraćati u prošlost, ali kada negde krećem da razgovaram o tvojoj biografiji, moram te prvo pitati za pesmu Eurovizije 22. Rekao bih neki novi level kada govorimo o produkciji, kada govorimo o autorima, evo i kontraktu smo zapravo iznedrili upravo na takvom festivalu. Kako tebi sada izgleda pesma Eurovizije u odnosu kada bi se možda vratili na projekte kada si počinjala da radiš upravo ovakve takmičenje 2015. godine, ukoliko se ne varam u pitanju, koliko je zapravo tih 7 godina drugačije za voditelja koji vodi takav ozbiljni show program, odnosno muzičko takmičenje, već izbor za pesmu Eurovizije? Šta je drugačije? Šta bi najviše apostrofirala? Ljudi, muzika, koncept, nastup, šta je to što je negde možda najviše, u čemu se najviše gledaju neke razlike u odnosu na danas i nekada? Lepota tog festivala je upravo tome što daje prostor umetnicima i već potvrđenim muzičkim zvezdama i mladim nadama da se predstave i da osvoje publiku i da iznesu neki novi stil pred ljude i zbog toga je zadovoljstvo raditi u takvoj emisiji, odnosno na takvom festivalu. Ove godine smo imali rekordan broj učesnika i to je nekako pokazalo da su ljudi željni festivala i prilike da se pokažu, a sa druge strane smo oborili sve rekorde gledanosti i programa i live streama i svega što su ljudi pratili na društvenim mrežama. Prosto mi je zadovoljstvo što mi iz godine u godinu zaista, ne eto što se kaže, pomeramo granice, nego stvarno pomeramo granice. Pre svega bih rekla i produkciju. Ove godine smo pobrali sve komplimente i zato sam ponosna što sam deo zabavnog programa RTS-a u ovakvom trenutku, kada se cijela redakcija posvetila tome da proizvodimo kvalitetan sadržaj u kojem će eto i umetnici pronaći motiv da učestvuju i da sa nama u tome sarađuju. Mnogo toga se promenilo od 2015. godine kada sam ja prvi put vodila takvu, da kažemo, festivalsku emisiju. Ja sam tada vodila revijalno veče. Moja draga koleginica Maja Japunđa Nikolić je vodila takmičarsko veče. To je bio moj prvi angažman te vrste. Imala sam pomalo i tremu. Ne zbog toga što sam sumnjala da ću prosto odraditi svoj deo posla kako treba. Od uvek sam ja nekako volela tu veliku scenu. Ali je naprosto bilo prvo iskustvo. Nisam znala do kraja šta da očekujem i pamtim to veče. Zaista pamtim to veče. Postoje ti neke profesionalne stvari koje se zaista pamtim? Pa naravno, upamte se. Pamtim ja svaku... Pre je bila Beovizija, sada pesma Eurovizije koju sam radila, ali mi se ova najviše dopala, ovaj naš festival 2022 mi se najviše dopao upravo zbog toga što mislim da je to bilo na svetskom nivou. I kada sam gledala prvo veče, prvo polufinalno veče ovogodišnje Eurovizije u Torinu, pomislila sam, pa dobro,
i naša scena je bila ovakva, a možda i bolja. A možda i bolja. I u realizaciji. A možda i bolja, tako je. Netipično, ne pričamo nikada loše o kolegama. I Duško je tokom prenosa sinoć rekao nekoliko puta kakvi su bili domaćini. Ja bih rekao, netipično za Euroviziju, određene mi ljudi sa televizije možemo da vidimo određene greške, ali nama to na kraju nije ni bilo ni važno. Ali su se i oni popravili do finala. Jesu. Sve se popravilo do finala, moraš priznati. Sve je krenulo od prvog. I estetika i sadržaj programa i to kako su oni funkcionisali, možda samo nisu imali dovoljno vremena da se uigraju. To su sve velike zvezde. Pitanje je koliko su vremena uopšte zajedno proveli pre samog takmičenja. Kad smo kod proba, ja znam, dolazili su mi Sara i Jo, mnogi učesnici pesme za Euroviziju ovdje i govorili su kako su se međusobno podržavali, da su te probe trajale danima i danima i nikada nisam razgovarao sa voditeljem koji je radio tako ozbiljen format. Kako je to izgledalo za voditelje? I naše probe traju danima. Da, i vi ste tu i moram te pitati za prvi utjecaj, kad si čula ti Konstrakt u studiju na probi, šta si pomislila? Nama se Konstraktina pesma u redakciji dopala mnogo ranije. Već kada je bio zaključen taj konkurs i kada smo znali ko će biti učesnici, pa znate da se onda zvanično i predstave na društvenim mrežama, na svim muzičkim platformama, sve pesme koje će učestvovati. Pre nego što smo videli taj njen nastup i spojili sliku i ton, kako se to sada kaže, ta pesma nam je stvarno privukla pažnju. I mi smo u redakciji među kolegama i pevali urednica mora biti zdrava umjesto umetnica. Prosto smo našli način da se identifikujemo. Tako je. I zaista nam se dopala pesma. A onda kada smo je videli nastup u polufinalu, to je bilo to. I publika je na isti način reagovala, to ste mogli da vidjeti. Kako je bilo tebi i kako sad te probe izgledaju? Šta najviše Dragani Kosjerini nedostaje? Meni je samo važno da se sve uradi temeljno. Dobro. Ja priznajem da umem da budem i naporna. Za saradnike. Zato što insistiram na nekim detaljima, insistiram da se stvari drže pod kontrolom sve do momenta live-a, da bismo onda mogli da uživamo u tome, da bismo mogli da radimo opušteno svoj posao, a da imamo košuljicu od početka pa do kraja emisije koliko god je to moguće u glavi. I u tom smislu ja umem da budem onako malo oštra, napeta, da tražim da se nešto ponovi, da se definiše, da se vratimo, pa prođe još jednom. Jer naprosto volim da se profesionalno obavi zadatak. Mislim da u krajnjoj liniji gledalci to očekuju od nas. Nije naša da tu dođemo i da se zabavljamo. I da budemo lepi. I da budemo lepi. I da iznosimo svoj stav o programu, o pesmama. Mi moramo da budemo neutralni, profesionalni i da držimo sve u svojim rukama, zato što sve je super ako sve prolazi idealno. Međutim, ako se desi bilo kakav problem, voditelj mora da preuzme odgovornost i da usmeri program u nekom drugom pravcu. On je taj koji prezentuje sve to. Ako ne stignemo da pripremimo sledeći nastup, jer znate da su te muzičke razglednice između takmičara vrlo kratke. Po minut. Malo kraće, 40 sekundi. Evo vidite, sad sve moram da nameštam ovu šišku koju smo greškom ocekli, moju šišku dok smo sekli veštačke šiške za uključenje. Ali si mnogo lepa, ne brini se. Dule, sve pod kontrolom u režiji. Da, sve je pod kontrolom, ali mi skreće pažnju, a zanimljivo je. Eto, htela sam s vama da podelim šta se desilo u pripremi. Ajmo brzo da prokomentarišemo i taj nastup i da spremimo Ivu. Iva, uskoro izdvojili smo sve tvoje nastupe, da vidim kakvo si to iznenađenje donela. Pa donela sam šiške da vidite, što ne nosim zaista šiške. Da, možemo ću probati. I tako smo se pripremali, mi, moj frizer Ivan i ja. Jao, pa da, to je to. To je to, to je to. Ma to je to. Samo moram da priznam da Konstrakti mnogo bolje stoje. Ne, ali dobro ti stoje. Specifično lice. Samo ta boja šiške, odnosno da, crna si, da, ali da, ovo je malo svetlo. Pa ja imam tako malo prošaranu brown kosu, pa mislim da su se dobro uklopile. Ali evo zašto ih ne nosim. Možda malo ozbiljnije, ali zapravo mislim da niko ne treba da podražava do kraja taj Konstraktin izgled, zato što to zaista samo ona može da iznese onako kako je iznela. Ali eto, mi smo hteli da pošaljemo lepu poruku, nadam se da se i njoj dopalo. Ono je bilo genijalno, zaista kao kolega moram da vam čestitam na apsolutno svemu što ste uradili od pesme za Euroviziju do dana današnjeg. Rekao bih da smo bili zaista originalna zemlja i hvala vam zajedno s Konstraktu na svemu tome. 2016. godine pozivaju te iz RTS-a i kažu krećeš da se uključuješ, šta ćeš postati zvanični speaker Eurovizije. I ja nekako, kada dođe glasanje, najudarniji deo finala Eurovizije jeste zapravo i to glasanje.
i svi gledaju kako je ko obučen, ko nas predstavlja. Godinama već unazad nas predstavljaš ti i verujem da je to jedan poseban doživljaj kada si u tom trenutku i... I posebna odgovornost. Odgovornost, da. Stvarno, vrlo specifičan zadatak. Moram da te pitam, koliko dugo si ti spremna dok čekaš da te uključi? Satima. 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 Ljudi ne znaju da se, na primjer, kada govorimo o velikoj Euroviziji, a nije ni naš nacionalni festival mnogo drugačiji, mi uglavnom sve radimo po evrovizijskom principu, kako se to kaže. Dobro. Danima traju probe pre tog programa koji vi vidite u live-u za prvo polufinale. A učestvujete i vi u probama? Tako je. Stvarno? Tako je. U tim zvaničnim probama, zvaničnim probama koje prethode i zvaničnom programu, one su dan ranije i naprosto tu sve mora da se proba. I vaša pozicija, kadar, komunikacija sa domaćinima u Torinu ove godine, ton, slika, sve mora da bude besprekorno. I satima pre nego što spokesperson, kako oni to kažu, odnosno prezenter, speaker, se javi i kaže u tih 30 sekundi rezultate, odnosno glasove stručnog žirija, stoji u kadru. Ako se slučajno pomerimo iz kadra i njihov tamo supervizor vidi na monitorima da nas nema, odmah zovu našu ekipu da se vratimo i da budemo spremni. To je zaista tehnički vrlo do kraja definisano i ne sme da se odstupa. I uvek postoji nekakva vrsta tenzije i mogućnosti da dođe do nekog tehničkog problema. Evo videli smo Gruzije, još nekoliko zemalja. Azerbejdžan, čini mi se upravo da izgubili su konekciju i voditelj nije mogao da se javi, nije mogao da da poene. I onda sada dok tu stojite i čekate, naravno da razmišljate o toliko stvari, samo da nešto ne crkne. Pa onda imamo, takve su propozicije, da imamo duplu kameru, duplu bubicu na meni, ali padne mi na pamet. Šta ako mi se ugasi, na primjer, komunikacija, in-ear komunikacija preko koje vi čujete voditelje u areni? Šta ako mi se to nešto isključi i sad ja stojim i čekam i ja njih ne čujem, oni su me već prozvali i ja tako blenem u tu kameru i ne znam šta se dešava. Ja mislim da smo mi toliko snalaži. Evo i moji kolegi Milinko i svi imaju našu isto kad se tako desi. Da, jeste, jeste. Sve je to normalno, ali velika odgovornost, rekla si. Jeste odgovornost jer u 30 sekundi treba ipak da predstavite svoju zemlju na pristojan način, da kažete i nešto pristojno i lepo, komplimentirate domaćinu i u krajnjoj liniji podelite te glasove. A moram sa tobom da podelim nešto interesantno. Za mene je interesantno i za moje drugarice. I za moje drugarice koje sad gledaju. Dobro. Kada sam ja bila tamo u nekim teenage godinama, moja prijateljica Natalija i Zorica stalno su se šalile sa mnom kako ću jednog dana biti spokesperson za Srbiju. Wow. I kako ću ja sigurno jednog dana dobiti šansu da izgovorim Azerbajdžan. Zašto? Zato što je tih godina na pesmi Eurovizije Azerbejdžan bio baš nešto popularan. I stalno su imali neke zanimljive pesme koje su bili hitovi u Srbiji. Da, i visoko kotirani su bili. Visoko kotirani uvek. I uključujem se ja, jedna godina, druga godina, treća godina, čekam hoće li biti Azerbejdžan, nema ga. Ali baš tako da izgovorim Azerbajdžan, kako oni na Euroviziji izgovaraju. I... Sinoć kada sam dobila papir sa glasovima, ja vidim, kažem, pa da li je moguće? Eto, i to mi si izgovorila, sinoć? Azerbajdžan. A baš si tako rekla? Pa malo sam modifikovala, ali sam svakako doživjela da mi se to ispuni. Šta nađe, drugarica, tako, šta su ti rekla? Natalija i Zorica i Zorana, svi su se šalile. E, konačno, da li je moguće? Znaš šta ću da uradim kad dođem kući prvo? Da premotam, da vidim kako si izgovorila. Kako sam izgovorila. Jedno čekam. Može. Da li se sećaš uopšte kako si izgledala od 2016. godine do danas? Pa malo čas kada si... I kako to zapravo izgleda? Biraš li ti? Pretpostavljam da ne. Ali ili ima uopšte brige oko toga? Ovoga puta smo se potpuno originalno uključili u skladu sa celim konceptom, ali meni je bilo zanimljivo da malo istražimo i da pogledamo kako je Dragana Kosjerina od 2016. godine do danas izgledala. Hoćeš da prvo pogledamo pa da ja komentarišem? Hoćemo da pogledamo i komentarišemo, šta ti je lakše? Ajde! Dobar dan!
Da li je moje drago sunce tu? Sunce nam danas ne treba, u Beogradu rekao bih poprilično toplo, ali... Već imaš jedno sunce pored sebe. Tako je, evo. Jao, zahvaljujem. Mogu ja na pauzu onda? Ne. Čekaj da završimo prvo ovo. Dogovorili smo se da ćemo budemo malo, da ćemo Draganu malo da stavimo na lake muke. Hajde. Stoga, drago moje sunce, Dragana je čula intro šta je čeka, stoga prepuštam gledalce, ali Draganu upravo tebi. Ali ostanite sa mnom. Tu smo, čekamo, ti slušamo. Ja dok vas slušam, ja zapravo gledam i jednim okom na naslove u novinama, šta su oni rekli, kako se zapravo do konteksta i do toga koliko naslov treba da bude šokantan. Jedan portal je preneo Dragana Kosjerina pokrala Konstraktu, a drugi je lepo preneo da je u ulozi Konstrakte. Ja ne mislim, Dragana, da si bilo koga pokrala. Jednostavno, ja samo mislim da smo mi na trenutak imali otelotvorenje Raj i Uno televizije na našoj nacionalnoj televiziji, a meni je Raj i Uno dok sam odrastala nekako bio, kako da kažem, standard zabavnog programa. Ono kako zabavni program treba da izgleda i ti si to ispoštovala i zaista svaka ti čast. Ja bih samo da, recimo, pogledamo od 2016. kako si sve izgledala, šta si sve nosila dok si prezentovala Glasove iz Srbije. Da vidimo, nestrpljiva sam. Evo je mala Dragana. Mogu. Evo, seća se Dragana. Ja sam zapravo htjela da pitam za ovaj poslednji postim čije je to ideja bila. Ovdje si govorila na da... Bravo. To sam morala da uvežbam, hebrejski ne govorim. Wow! Prošle godine. Evo mi se seća i ja. Da, ovo je prošle godine bilo. Prošle godine, da. Dakle, 2020. smo preskočili jer nije bila održana Eurovizija. I naravno, ono, o čemu se... I sad ti meni reci što se tebi najviše sviđa. Ja ne znam, ovo mi je najoriginalnija, ja bih rekao da je prošla plava haljina, kaže režija, je li tako rekla režija? Ma koja plava? Ne imamo plavu haljinu, imamo crvenu, imamo lila. Lila me ispravljaju. Ja sam htjela da pitam samo čija je bila ideja za ovaj kostim i da pitam, ako si već pola sata stajala u kadru, ženo, zašto nisi tražila Miku da ti stave u kadar sa druge strane, samo da mu poručiš nešto od svih nas, žene iz Srbije. Dođi kod nas. To je dobra ideja, ali ja sam čula da pored toga što je on vrlo ljubazan i što je zaista imao sve simpatije za našu delegaciju, nije bio baš dostupan. Ni za fotografisanje, on je bio potpuno posvećen programu, profesionalno svom delu posla, tako da nije bilo tako lako doći do njega, ali mislim da smo ipak mi kao zemlja dobili dovoljno reakcija od tako velike svetske zvezde. Eto, hvala ti što si napravila ovaj pregled. Iva, najljepše hvala, Marko Vasiljević je oko 5.20 ovde i vidimo se ponovo da malo pročešljamo i njegovu karijeru iz tvog ugla. Najljepše hvala. Mi nastavimo dalje i vidjeli smo kako je to izgledalo kada govorimo o Euroviziji. Da li da krenemo iz Sarajeva? Hoćemo da krenemo od početka sada ovaj blog da pričamo i moram te odmah pitati koliko često ideš u Sarajevo i da li da kažem gledalcima kakvu ideju sam ja imao da uradim sa tobom? Ne, ili da to čuvamo? Zbog čega baš taj grad? Pričat ćemo naravno o tome, ali ću se vratiti na kratko, iskoristit ću priliku. Postavio si pitanje čija ideja bila da se ovako uključimo i s razlogom se vraćam na tu temu, zato što mislim da prosto zabavni program na čelu sa Oliverom Kovačević zaslužuje da se vratimo na kratko na tu temu. Moja cenjena i draga urednica je rekla, eto, mogli bismo konačno nešto da promenimo. Kao što vidite, svake godine imam sličnu frizuru, sličnu haljinu, različitih boje, jer nekako ja mislim da taj program i zahteva da budete elegantni, svedeni. Međutim, kaže, ove godine, što ne napravimo foru? Lepo se obučeš u konstraktivnu uniformu sa Beovizije, odnosno sa pesme za Euroviziju. Ja kažem, pa još samo treba da stavim šiške. I da stavi šiške. I posle sam ja počela da se dvoumim za šiške. Ja nisam bila sigurna da mi dobro stoje, mislila sam da to neće prosto ostaviti dobar utisak, pa sad ovakve, onakve, i na kraju me nagovoriše da stavim šiške i nije mi žao, mislim da je to dalo onako jedan kompletan utisak. Sarajevo, sa 5 godina dolaziš u Beograd? Dolazim u Beograd spletom različitih okolnosti, o kojima bismo sada mogli da pričamo. Treba nam posebna emisija za to, niti bih volela da sada naš razgovor opterećujem time, ali svakako da je to bila jedna situacija u kojoj je moja porodica morala da pronađe drugo mesto za život, ratne okolnosti,
i kada smo se dogovarali ti i ja pre više meseci, ima i godinu dana, ima baš dosta, da ćemo otići u Sarajevo i tamo napraviti jednu zanimljivu priču uz šetnju kroz moje omiljene ulice. Ja mislim da taj deo priče treba i da zadržimo za takvu priliku i da upravo takav intervju i uradimo, ali sada možemo malo da popričamo o tom gradu koji se ja zaista rado vraćam. Ja sam se pomirila sa Sarajevom. Da li te prepoznaju, odnosno kako reaguju Sarajlije kad te vide na ulici? Sarajlije nemaju generalno takav odnos prema zvezdama, a naročito ne prema meni, koji verujem da ljudi i ne prepoznaju tu i tamo, možda neko primeti ili zna, ali... Ja mislim da se ja nekako stopim u lica. Dobro. Na ulici. Pa ne bi baš rekao, ali... Zaista to mislim, zato što ljudi meni obično kažu, jao, prepoznao sam vas po glasu. Izgledate mnogo mlađe u prirodi. Ja naravno privatno ne volim da se šminkam. Dobro. I onda zaista verovatno ostavljam malo drugačiji utisak. Tako da ne mislim da ja sad kada se nešto pojavim na Baščarši da neko prepozna, evo je ona voditeljka sa RTS-a. Ali sa druge strane sam videla kako reaguju kada Čaršijom prođe Dino Merlin, na primjer. Kako? Pa po njima je potpuno normalno da Dino Merlin prođe tu. Zašto ne živimo u Sarajevu? On mahne, oni mahnu. Čak da mu ima neku svoju prodavnicu muzičke opreme. Jeste, i na maske za telefon. Ne postoji fascinacija zvezdama, pa sve i da sam neka njihova poznata voditeljka, verujem da mi niko ne bi prilazi. Onda Sarajevo ostavljamo svakako za tu specijalnu emisiju, ja se tome iskreno nadam, a kada si došla u Beograd, stomatologija, srednja škola, potom... To se zove zubotehnička. Zubotehnička škola. Dobro, stomatološki je fakultet. Stomatološki je fakultet. Ja sam htjela da upišem stomatološki fakultet, ali sam se predomislila. Pa ne znam da li je mnogo teško. Evo, moj budući muž, sadašnji verenik i stomatolog, i ja mislim da mu je posao baš lep. Ali šalim se. Da li ga razumeš kada ti govori kakve probleme ima na poslu? Naravno da razumem. Te stručne izraze medicinske, da. Naravno, ali sam ja osjetila da to nije profesija za mene. I usmerila sam se na nešto drugo i danas mi je drago što jesam. I prošla sam kroz osnovne studije koje su bile... vezane za kulturnu politiku i menadžment, pa sam potom odabrala i master studije iz iste oblasti i odabrala temu koja je vezana... Možemo reći koja je to tema? Evo, hajmo ti da kažeš, to je tema uticaj javnog servisa, ukoliko se ne varam, na kulturu, promociju kulture i... Tako je, uloga uopšte javnog servisa u procesu i proizvodnje i očuvanja nematerijalnog kulturnog nasleđa. I koliko je to, Dragana, bio ozbiljan zadatak, ozbiljan rad za tebe, kada si se možda osvrnula i pogledala, ne bih rekao da uzmem u obzir samo javni servis, još možda i druge emitere, odnosno i kakva situacija u medijima izgleda, odnosno čime se mediji bave, kako mediji danas izgledaju. Koliko je za studenta, odnosno koji radi svoj master rad, bio ozbiljan zadatak predstaviti kako to izgleda iz ugla javnog servisa koji zaista dosledno i dan danas se bori protiv svega toga i zaista je dosledan u svemu tome. Interesantan je kontekst u kom sam ja pisala taj rad. Ja sam taj rad pisala dok sam radila svoj prvi show program koji se zvao Ja mogu sve. A studija slučaja u mom master radu je bila serija realizovana u produkciji RTS-a Zaboravljeni umovi Srbije, koja se upravo bavila svim onim značajnim ličnostima koje su negde ostale na margini našeg kolektivnog sećanja, a koje bi trebalo da čuvamo, da budu naprosto deo kolektivnog pamćenja, inspiracija za nove generacije, bilo da su oni značajni naučnici, umetnici, istorijske ličnosti. I onda je prosto bilo interesantno praviti analizu takvog sadržaja, mesta koje takav sadržaj dobija u našoj programskoj šemi, dok radim u formatu koji se bavi tom nekom trkom za rejtinzima. Tako je. Zato što je to naprosto na neki način suprotstavljeno. Stalno je to tako i stalno smo u tom... Ali je to dokaz meni bio da RTS upravo to radi, ispunjava svoju višestruku ulogu u društvu, da obaveštava, odnosno informiše, da zabavi, da edukuje. I mi u našim programima sve to imamo. I sadržaje koji kao prioritet mogu da prepoznaju gledanost i tu trku sa rejtinzima i one sadržaje koje su naprosto tu da bi ponudili svim gledocima
edukativan i kvalitetan sadržaj. Moram se osvrnuti na 2011. godinu, odnosno 2011. godinu, 2014. godine radiš kao voditelj na Sportsklub kanalu. I to je negde recimo da je početak tvoje voditeljske profesionalne karijere. Jeste, i zaista jeste. Kako se tako lepa devojka snašla u sportu? Odnosno, koliko si tada razumela sport i koliko ja sam da koji radim zabavni program, kada bi mi možda rekao kolega neki da sutra vodim neku sportsku emisiju, okej, priprema, sve to u redu, ali prosto verujem da kada držiš stvari u svojim rukama, da ti je mnogo lakše da vodiš sobstveni šou. Kako si se ti snalazila u tim trenucima i rekao bih da si radila kao izveštačica eminentnih sportskih dešavanja? Euroliga, da. Euroliga, tako je. MotoGP. Da, tako je. Ja sam bila potpuno nespremna za tu ulogu, iskreno. U trenutku kada sam ja počela da radim na sportskom kanalu, ja sam pratila nekoliko sportova koji su naprosto meni odgovarali, mom senzibilitetu, volala sam da pratim tenis. Tu i tamo sam pratila te MotoGP trke, ali ne prečesto. I onda sam dobila šansu da radim kao prezenter na sportskom kanalu, jer je meni rečeno da ću ja dobiti pripremljene te vesti. I ja naprosto da ja stanem i da pročitam kratak sportski pregled. Aha. Međutim, to u praksi uopšte nije tako izgledalo. To je išlo uživo, je li tako? To je išlo uživo. Da, da. Od te početne ideje da mi napravimo program u kom ću ja stati i pročitati sportski pregled, smo došli do toga da mi otvaramo studio za diskusiju. I prvi studio koji sam radila sa Ilijom Kovačićem i Nebojšom Viškovićem je bio posvećen tenisu. I ja se sećam da sam ja, recimo, 15 dana pred tu emisiju shvatila da sam ja prepuštena sebi. Da ja naprosto moram da vidim šta ću ja raditi tu emisiju, jer je to toliko daleko od te neke inicijalne ideje, da to bude svedena emisija, odnosno pregled, ja se pojavim, ispričam šta imam, spakujem stvari i odem kući. To je studio, diskusija, gde vi stvarno morate da znate o čemu pričate. I da vodiš te razgovor. I ja u tom trenutku moram da blefiram, jer ja ne znam o čemu govorim. I da budemo potpuno iskreni. I kako je sada ta priprema izgledala? Ja sam danima odlazila na posao, sedala i slušala prenose, uglavnom Nebojšine, jer je Viško majstor svog zanata. Ja sedim i slušam kako on prenosi teniske mečeve, pa pišem. Pišem njegove komentare. Izraze. Učim, naprosto formiram vokabular za tu temu. Kako ću drugačije? I sedim ja i pišem, i pišem, i pišem, i pišem. I napisah ja svesku. I pred tu emisiju ja sam imala, na primjer, 50 pitanja pripremljenih. Ja sam možda postavila 4 u emisiji. Ali sam bila spremna. I Ika Kovačić je bio tu zaista velika podrška. I sa njim sam radila nekoliko prvih emisija. Međutim, vrlo brzo sam ja odlučila da ja to mogu sama. Da ti niko ne treba. Da me niko ne treba. Kada si već spremila 50 pitanja. Kad već blefiram, ja mogu da blefiram i sama šta će mi kolega. Ali na RTS-u... I onda malo po malo, pošto sam ja stvarno štreber, mesec, dva, tri takvih temeljnih priprema, ja sam onda naprosto počela i zaista da znam o čemu govorim. Na RTS-u si prošla brojanje redakcije. Ja sam te gledao u Beogradskoj hronici i tu si mi super i volim Beogradsku hroniku generalno. Gledao sam te u jutarnjem programu. Radila si prenose kada je bila olimpijada, sportska dešavanja. Ja volim Srbiju. Gde se Dragana Kosjerina najbolje osjeća? Da li je to zapravo sada i zvanično zabavna redakcija javnog servisa? Meni je najbolje u zabavnom programu. To ima vezi sa urednikom i sa osobom koja te negde vodi? Naravno da ima veze. Naravno da ima veze, zato što je Olivera Kovačić zaista mentor svim kolegama koji su oko nje i svim onima koji su dovoljno prisutni i mudri da koriste njeno bogato znanje i posvećenost poslu, koja je zaista vanserijska. Tako da, naravno da je važno ko je urednik, zato što je urednik svetionik i usmerava vas u profesionalnom razvoju. I srećna je okolnost svih nas koji smo u ovom trenutku u zabavnom programu, što imamo takvog urednika na čelu koji zaista je upoznat sa svakim korakom proizvodnje televizijskog programa. I to je vrlo važno, jer je za profesionalnu stabilnost i za izraz pred kamerama, veoma važno da znate kako se program pakuje. Šta je neophodno da bi se to spakalo. I da znate i da snimite prilog, i da napišete prilog, i da smontirate prilog. I da znate u kom trenutku dok razgovarate sa sagovornikom treba da se pusti neka slika naše takozvane pokrivalice. I da znate šta će biti na tim pokrivalicama, ne da se vi iznenađujete zajedno sa gostom. Ja to stalno mojoj ekipi govorim, da moraju sve da znaju. Sve mora da se zna. I zato je važno da kraj sebe imate
iskusnog kolegu koji će vas kroz to voditi i učiti. Sad smo se malo napravila... A šta je Dragani bilo nekako najležernije? Evo iskreno, ja volim zabavni program. Ja volim veliku scenu, ja se na njoj osjećam kao kod kuće. Dobro. I što veća scena i što više reflektora. I ako može, pun studio publike. Zato što meni to hrani. Energija, reakcija ljudi. To je naprosto, tu se osjećam najprirodnije. Ali mi uopšte ne smeta da radim... Tu si fenomenalno radila i ove ostale ozbiljne formate. Tu nije bilo razlike. Hvala ti na komplimentu pre svega. A mislim da je to upravo zbog te temeljne pripreme koje je moj manir postala iz nužde. Dakle, kad sam počela da radim, jeli, vratimo se na sportski kanal, ja sam stvarno morala da se pripremam za svaku emisiju kao za ispit. I onda sam ja naučila da se tako radi. Evo ti pripreme, Dragana, pogledaj moj sto. Eto, pa zato ti tako dobro radiš svoju emisiju. Pogledaj ti moj sto. Eto, i danas, posle 10 godina u ovom poslu, ja zaista se na isti način spremam za svoje emisije. Moram da te pitam, Nedosanjeni san, video sam da je autorska emisija, o tome ćeš mi dogovoriš, ali kako bi ta autorska emisija izgledala danas, posle svega što si radila? Šta bi volila da zapravo ti to skrčkaš i da predstaviš publiku? Danas je vrlo teško napraviti autorsku emisiju. Mnogo teško, posebno mnogo informata koji smo gledali. Tako je, preplavljeni su kanali različitim formatima. Ima i dobrih ideja. Vrlo često te ideje negde kroz realizaciju ponešto izgube, ponešto i dobiju. U ovom trenutku zapravo prvi neki korak nije autorska emisija, to je neki format, kolaž, dnevni format u kojem ću učestvovati urednički, odnosno kreirati svoju epizodu i mi u zabavnom programu radimo na tome. Autorska emisija treba da sačeka još malo. Ne zbog nedostatka profesionalne ili životne zrelosti. Toga nekako ne manjka. Danas nije to ni prioritet. Možete da napravite mladalačku, vrlo slobodnu emisiju, opuštenu i kada imate 20 godina i da budete autor. Ali mislim da je za mene u ovom trenutku to nije prioritet. To mi naprosto sada nije prioritet. Šta je zapravo sada izazov? Ja uživam u formatima u kojima sada radim. Ja volim Srbiju, pretpostavljam. A kada uživam u tome, onda nekako prosto nisam opterećena idejom da moram brzo sve to da napustim i da se posvetim nekoj autorskoj emisiji, jer je za Boga, je li vreme za to? Vreme će biti kada poželim. Pravo vreme postoji za to. Dobro, kako je ovaj generalno period iza tebe ostao negdje da sumiramo utisak? Koja je bio najveća podrška tokom pandemije? Ja bih rekao da smo mi na televiziji bili srećni jer smo mogli da radimo i zamolit ću kolege da spremenu iznenađenje video poruku dok Dragana odgovori. Dobro. Nemoj da te tu uopšte zbunjuje. Ti si navikla sada. Ja sad već gledam i čekam. Gledaš i čekaš. Ti si navikla na sve ovo tako da... Sve je u najboljem redu, ali ću te zamoliti da mi ostaviš ponovo pitanje jer sam nekako sad skrenula mi... Mene zbunjila, ali vreme korone, rekao sam da smo mi ljudi na televiziji imali posla i da smo radili. Kako si ti provela taj period i sada kada je zvanično negde... Pa u poslu. Da, pre mjesec dana sviran kraj. Pretpostavljam da je sada sve negde u redu i oko čega Dragana danas najviše brine. Stalno govorimo u televizijskim emisijama da su se stvari neke promenjile. Šta se kod tebe promenjalo? Prvih nekoliko meseci, od kako je počela pandemija, sam ja imala manje obaveza. Mi smo nastavili da radimo, ali trebalo nam je vreme da se malo adaptiramo, da se organizujemo, da se ponovo vratimo u studiju, da ponovo počnemo da radimo velike projekte. I taj neki period u kojem je ritam zaista bio značajno spori, u kojem sam imala manje obaveza, sam iskoristila da se malo posvetim sebi, kako to danas svi vole da kažu, ali stvarno je bilo tako, da se posvetim svom zdravlju, odmaranju, čitanju knjiga, treninzima, korekciji ishrane, kvalitetnom snu i tako dalje. Ne bih rekla da danas smo svirali kraj, svuda oko nas su brojne teme koje su zabrinjavajuće. Kao posledica korone, hoćeš da kažeš? I posledica korone i uopšte nemiri u svetu. Sve je to nešto što nije tamo negde daleko i tekako utiče na nas, a i uopšte neka elementarna ljudska empatija... Je nestala. Možda je nestala, ali ne sa svim. Ja verujem da svako od nas, kada počne dan i kada vidi vesti, ne može da se osjeća dobro.
i ne može bezbrižno da ide kroz dan razmišljajući gde vodi sutra i šta nas sve čeka sutra. Tako da, izazovna su vremena. Svi se nekako trudimo da se usmerimo na dnevne obaveze, da zadržimo pozitivan stav prema svemu što nas očekuje, pa isto tako i ja. Moram da te pitam ko su najbliži prijatelji i ko su voljene osobe, da im da ćeš nabrojati narednu osobu. Sad ona nema pojma ko je u pitanju, ali stvarno nema. Nema pojma. Sad treba da se fokusiram nekako na posao. Pa da, evo, kakvi su ti prijatelji? Su ti dobri? Imam stvarno dobre prijatelje. A van Srbije? I van Srbije imam fantastične prijatelje. Ajmo reci jednu zemlju gdje ti je najomiljenija osoba, omiljeni prijatelj u nekoj zemlji. U Crnoj Gori. A ima još neka? U Crnoj Gori je moja draga prijateljica Zorica. Dobro. U Portugaliji su prijatelji... Ajmo u Portugaliju odmah. Da, da li je video poruka iz Portugalije, bih rekao da jeste. Idemo da vidimo ko se obratio Dragana. Dobar dan, Dragana. Hi, how are you, baby? I just want to send you a big kiss. You are such an inspiration as a professional and especially as a friend. Our friendship means a lot to me. I miss you so, so much. Can't wait to see you this summer. Let's create some new amazing memories together. Meanwhile, stay good. And most importantly, beat is zdrava. Love you! Jao, žur! Ovo je bila kratka poruka, mi da prevedemo gledu. Rasplakala sam se. I pa lepo. Ali vidi kako si me zbunio. Kako si me zbunio. Moja najbolja prijateljica iz detinjstva, mladosti, možda više mladosti, se nedavno odselila u Crnu Goru, to je Zorica. Dobro. I nekako sam pomislila da si mislio na nju, jer mi je ona sad nekako novostečeni prijatelj iz inostranstva. A Julijana, a zašto sam odmah za tim pomenula Portugaliju, Julijana je moja draga prijateljica, koja mi je nekako stečena prijateljica preko mog verenika Bojana. Dobro. I zaista smo kroz poslednjih nekoliko godina postali veoma, veoma bliski. Bez obzira na činjenicu što živimo u udaljenim zemljama. Apsolutno. Mi pronalazimo način da provodimo vreme zajedno. Nekako gledamo da i te neke zimske odmore provedemo zajedno, naročito letnje. I evo već ovih dana pravimo... Pa da, zato što pravimo planove opet za zajedničko leto. Ja ne mogu da... Dobro, da li ste videli koliko je ona lepa? Jeste i obećao sam... I ona je stomatolog. I ona je stomatolog. Stomatolog. Obećao sam joj... Sada specijalizaciji. Da, obećao sam da ću poslati link tako da će ona sve ovo vidjeti. Ja moram da kažem da sam se njoj obratio prvo na... Bežinjuš, Julijana. Ovo je divno. Prijatelji, širom sveta su negdje i najveće bogatstvo. Moramo da privodimo kraju. Kažu da smo probili sve što smo ikada mogli da probijemo. Ja mislim da treba ponovo da me zoveš. Da, to Sarajevo me čeka. Moram da te pohvalim. Čekaj, nemoj sad, ostavi sve te kartice. Molite, Dule, dajte mi trojku. Pogledajte šta sam ja sve spremio za nju. Ostavi sad sve te kartice, moram da ti komplementiram. Evo, ostavljam sve. Dule, pojačite se, svi čutite, hvali me ko sjerina. Ovo što si sada uradio i ovo iznenađenje koje si mi priredio je zaista van serijsko. Najljepše, hvala. Prvo, palo mi je na pamet da ćeš nekako doći, jeli, do moje te prijateljice, jer je nekako i lakše. Dobro. Znaš, naši smo, znaš sa Instagrama, pozoveš nju tu iz Crne Gore, javi se, govorimo istim jezikom. Ali ti si došao do Julijane i ona mi je poslala ovakvu poruku i zaista to je nekako u malom primer kako ti ne razmišljaš lokalno nego globalno. I to se vidi kroz sve što ti radiš, komplimenti. Bilo mi je zadovoljstvo da danas budem ovde i žao mi je što smo to toliko odlagali, ali evo. Meni je veliko zadovoljstvo i stalno ću da pohvalim. Ja sam mlađi kolega koji salutira na tvojim uspehom i nekako jeste možda neprijatno ljudima, ali ovo sve što govorim to zaista i mislim. I zadovoljstvo mi je što imamo prvo takvo televizijsko lice, a i što si danas bila moj gost. Moram da ti kažem samo da smo hteli da uključimo nju uživo. Nismo uspeli zbog prevoda, je negde pretpostavljam da bi reakcija bile takve, simultani prevod bi bio jako nezgodan. Da, uvek malo kasni, tako je. Tako, i onda sam ja nju zamolio da emotivno ona pokaže šta bi zapravo tebi rekla i da te pozdravi. Mislim da je iznenađenje uspjelo i meni mnogo drago zbog toga. Iznenađenje je fantastično i stvarno sam pod utiskom. Stvarno sam pod utiskom. Da. Mislim, evo i dalje premotam šta se dogodilo. Ajmo ponovo na Julijanu. Možemo li ponovo? Ajmo još jednom na Julijanu. Pustite Julijanu, ja ću da stavim šiške i da se mi odjavimo. Dajte Julijanu da vidimo za kraj. Dobar dan, Dragana. Hi, how are you, baby? Koliko je lepa. I just want to send you a big kiss. You are such an inspiration as a professional and especially as a friend. Our friendship means a lot to me.
I miss you so, so much. Can't wait to see you this summer. Let's create some new amazing memories together. Meanwhile, stay good. And most importantly, beat, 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 beat is drama. Love you. Eto, imaš sad i to. Znaš šta, ja kad gledam Julijanu, ovo izgleda kao izbor za mis. Gledamo to, ja volim Srbiju, privodiš sezonu kraju od septembra. Hoće li biti nekih iznenađenja? Pa iznenađenja se ne saopštavaju jer onda nisu iznenađenja. Ne treba otkrivati. Spremamo se, to je sve što ću reći. Ta emisija je veoma gledana. Iako smo i pomislili da je možda dovoljno sezona, gledanost nas demantuje, tako da se spremamo se opet za Ja volim Srbiju. Ma moram doći malo da i mene testiraš. Jel hoćeš? Hoću, ja obožavam da se igram. E, bit će mi zadovoljstvo. Onda se mi vidimo, kako ti vidimo bilo, se kod mene. Ja dolazim kod tebe, kako je tebi bilo kod mene? Divno, divno, stvarno, profesionalno, evo, malo čas sam ti komplimentirala, ne moram da ponavljam, ali ove šiškiće, ja ne znam kako ću ovo rešiti. Žena toliko lepa, i oca sve vreme radi ovo, i toliko. Svaki put kad okrenem glavu, izađe mala šiška, vidite vi šta se za posao radi. Ma, toliko si lepa da te baš... Šalim se, naravno, malo skrećem temu, ali, jer sam ja uvek nekako formalna, pa eto, da iskoristim priliku kad sam sa ove strane da se našalim. Bilo mi je zaista lepo, pozovi uvek, kad ima povod. Tako je. Ovo je bio divan povod. Čestitam još jednom i evo ime mojih kolega da se zahvalim i Radio Televiziji Srbije na svemu što ste priredili. Hvala ti još jednom što si bila danas sa nama i čekamo to Sarajevo. Čekam. Dragana Kosjerina bila je danas sa nama, nažalost vreme sa njom isteklo.